Pozdrav svima, za danas vam snimam jedan novi, pa može se reći mini haul iz Hofera. Tu mi je kava koju sam upravo skuvala iz ove lijepe šolje. I hajde rekao da snimim video dok mi se kava hladi. Krenut ću prvo od stvari koje sam ubacila u zamrzivač, pa sam izvadila sad kako bi vam pokazala. U pitanju je ovo marinirano pileće meso. Znači, baš je fino začinjeno. Dobio se unutra 500 grama. Znači, preukusno je. Takvih smo kupili 3 ili 4 pakla. I jedno ovaj svinjski vrat sa kostima dobije se isto 500 grama. I kupili smo još jedno mljeveno meso koje sam ja odmah iskoristila da nešto napravim. Onda dalje što se tiče zamrzivača, imamo ovaj pomfrit u kesi. Ja ovaj pomfrit uvijek kupujem. Zaista mi dugo može da bude. Međutim, kupim ga sa... kupim ovaj pomfrit na neki određeni period, jer ne znam tačno koliko mi traje, ali znam da mi dugo traje. Dobije se kilogram i ja ga pravim u tiganju. Jedno piše ovdje 4 do 6 minuta, tako da preukusan je. Samo vi trebate začiniti, pa u ostalo je sve urađeno. Dalje, kada smo kod krompira, imam ovaj slovenski krompir. Dobio se ovdje 2 kg krompira, vidite otprilike veličinu. Ovaj krompir je sasvim u redu, mi smo ljubitelji krompira, tako da to uvijek kupujemo. Onda još jedna stvar bez koje ne izlazim iz Hofera jesu ovi riblji fileti. Uzeli smo za sada 2 pakovanja. Ovo mi je baš super stvar i ovo je nešto što uvijek kupim kada smo u Hoferu. E, sad dalje ova velika stvar je toalet papir. U pitanju je ovaj, pa ovo je marka Solo. Znači, dobije se 2, 4, 6, 10 komada. Prvi put ovaj kupujemo, odlično kupujemo ljubičasti. Međutim, sada smo uzeli ovaj jer ljubičastog nije bilo. Onda, sljedeća stvar koju smo na pakete uzeli jeste ova obična voda koju uvijek i uzimamo. I ponovo ovaj sok kojeg i baš nisam ljubitelj, kao što sam već rekla, iz Hofera. Bolje mi je iz Lidla ovaj ledeni čaj, međutim uzeli smo par flaša i ovoga. Uzeli smo i jedno piće koje sam ja već popila, tako da nema smisla već pokazivati. Onda imamo ovaj voćni jogurt u ovom malom pakovanju od 200 grama. Ovaj je sa ukusom višnje. Volim te jogurte, mada mislim da prvi put probam ovaj sa višnjom. Obično sam kupovala sa jagodom i čini mi se breskom. Međutim, sad sam uzela ovaj da probam. Čak mu i rok trajanja dobar. Sa kavom sam jednom probala i ne preporučujem. Ne sviđa mi se. Sljedeća stvar jesu jaja. 3 paketa ovih jaja smo uzeli. Dalje, jedan ovaj jogurt sa 1,3% mliječne masti. Do sada sam uvijek uzimala plavi koji je bio sa mnogo više mliječne masti. Međutim, ovaj mi je nekako ukusniji i bolje mi odgovara za stomak. Tako da, čim ima manje masti, bolje je za stomak. Dalje, stvar koju prvi put probam jeste ovaj neki kao tartar sos u
tubi ovoj, dobije se 165 grama. Pakovanje mi je zaista djelovalo zanimljivo. Volim tartar sos, tako da jedva čekam da probam. Ako je ukusno, nastavit ću da kupujem. Onda dvije stvari koje su mi bile prve na spisku jesu ove šumeće tablete. Ove sa ukusom limuna sam probala. Imaju i sa ukusom jabuke i njih sam probala onako, nisu nešto, limun mi je super. I ovo je novi ukus brusnice, mislim za mene i novi ukus brusnice. Odlučila sam da probam, tako da ovo mi je super stvar kada dođu ovi hladniji zimski dani, da na dnevnom nivou makar jednu popijem, zaista mi daje energije, zaista me razbudi i uvede u dan nekako kako treba. Tako da ja ovo trudim se da pijem jednu dnevno zbog pada energije, eto, kada mi se to desi. A dešava se često, pogotovo ovih dana. Onda dvije ove supe iz kesice. Ovo su ove najobičnije, bez ikakvih dodataka. Tako da, ne znam, volim to da imam. Jeste da nisam neki ljubitelj tih supa, više volim domaće, ali eto, volim to da imam. Onda jedan ovaj tost. Koliko god sam bila ubijeđena, to sam vam možda već i pričala, da žuti tost, sir, da je ljepši. Ovaj narandžasti je super, super i od sada samo kupujem narandžasti. Onda jedan ovaj goveđi gulaš, ovo mi je super stvar za tjesteninu, zaista se brzo i lako pravi. Onda par ovih hljebova. Pričala sam vam već za ove hljebove da ja uzmem pa zaledim pa koristim po potrebi. Onda ovaj jedan čips. Niko, mislim da su rijetki ljudi koji vole ukus ovog čipsa, odnosno bezukus. Međutim, ja ne volim zaista slane čipseve i previše slane. Ovaj nije uopšte slan, obožavam ga, tako da sam morala uzmem, jer kao odavno nisam kupovala. Onda dvije tegle ovih krastavčića. To je nešto što zaista često kupujemo. Jedan ovaj ajvar, znači što se tiče ajvara, zaista sam luda za ajvarom kada dođe... kada dođe ovi jesenji dan i jesen kada dođe. Ovaj ajvar je dobar, međutim za moj ukus fali mu sirćeta malo, zato što ja obožavam kisele stvari, tako da ja uzmem po potrebi, dodajem sebi sirće u ajvar kako bi mi bio ukusniji, ali ostalo sve je ekstra. I posljednja stvar, ove paprike. Volim kod ovih paprika što su oguljene. To dosta znači jer kor od paprika zaista ne volim. Tako da uzeli smo ove paprike. Cijena je svega bila povoljna. Tako da ovo je neka, pa slobodno mogu da kažem, mini hofer kupovina. Tako da ukoliko vam se svidi ovaj video, lajkujte ga, pretplatite se na naš kanal. Ja se nadam da vam je video bio zanimljiv. Poslušala sam vaše prijedloge, kritike. Okrenula sam video da možete da vidite, to jest okrenula sam kameru da možete da vidite proizvode kako treba. Trudim se na poboljšanju zvuka, tako da nadam se u narednim videima da će videi biti sve kvalitetniji. Tako da, ništa, do sljedećeg videa, vidimo se.